Gospodine Stojanovski, evo moram da javno priznam, bili ste u pravu, trebalo je biti strpljiv. Ova igra danas nam je vratila raspoloženje i zadovoljstvo je u svakom slučaju. Svi smo na istoj strani, to treba se zna. Danas igralo mnogo bolje, odnosno laganije i lakše se igralo, bez nekog grča, pogotovo u drugom poluvremenu. A ovo što ovi mlađi ponekada promaše, ovi iskusni realizuju, što će sigurno zahtevati od nas da i tu budemo strpljiviji. Dobro, ja volim da kažem ovakve utakmice da su momci odradili, baš su odradili, znači od prvog do 90. minuta mi smo diktirali... Pošteno diktirali smo tempo, lopta je bila u našim nogama, znali smo svakog momenta šta želimo i to je ono što ja tražim od mojih momaka da ne srljaju. Međutim, to je mladost, videli ste, imamo dosta mladih igrača, neka ih ponese lopta, atmosfera, ne znaju se kontrolišu, ali danas je, tu su bili Mitić i Mančić i, da kažem, ovaj Kostić, stari igrači koji su sve to korigovali i danas je, eto, da, od početka prvenstva jedna prava utakmica gde mogu da budem zadovoljan u svim segmentima igre. Ja sam vas jednom pitao tu da negde postoji prekid veze između vas i igrača. Čini mi se da se ta veza uspostavlja i da oni već sve više razumeju šta vi tražite i to je možda jedan od razloga što rezultati stižu. Pa razumeju oni mene. Teško znaju, znaju oni šta, mislim, radimo mi to svakodnevno, radimo na treninzima i bili ste prisutni sa tu, ja njima objašnjavam sve to. Međutim, moramo da budemo svi uz njih, jer su prošli stvarno teške pripreme. Prošli su, noge su im bile teške, evo polako i sada dobijaju svežinu i takve treninge pravimo da ih ne umaramo puno, jer više nam trebaju za utakmicu da se iscrpe. I evo vidio ste i danas, mnogo lakše igraju, bolje se kreću i iz utakmicu u utakmicu ja sam rekao da će biti bolje. Sad neki tehnički element i to ne možemo već da popravimo, ali bitno mi je ovo zalaganje, kompaktnost ovog tima, znači svi se branimo, svi napadamo i to je to što je lepo videti na terenu. Danas je sve bilo u kompletu dobro, i dobra igra i dobar rezultat. To je to što tražimo.